Dragi prijatelji, evo nas opet, pokušavamo da budemo novinari, a mi to zovemo biti novinar, pa da vidite da smo uspeli i zato ćemo, pa ja ne znam da li je dan, da li je veče, mom sagovorniku moram da se obratim na jedan način, pa će mi on pomoći kako se to kaže i da li sam dobro rekao. Da li da mu kažem Lačo Đes? Da, Laša Đes, dobar dan. A da je noć, rekao bih Lačirjat. Kraći rat, da. Dakle, malo smo romski krenuli da pričamo. Naš gost, naš prijatelj, naš kolega, naš novinar, Petar Novica Pera Nikolić. Jesam dobro rekao, Pera? Jeste. Dozvolit ćeš da te pozdravim? Hvala, poštovani kolega. Da, mi smo kolege, radili smo zajedno u Radio Televiziji Vojvodine, a ruku sam ti pružio, pošto to nije običaj ovako pred kamerama, da se baš vidi, ali se mi i slušamo. I lepo je jedan drugog poštovati. Ali ti si moj dragi stari kolega i čestitam ti, evo sad ćemo još malo imati, davaće mi godinu dana kako si otišao, ali u penziju. Ta stara garda. Jeste. Penzioner si. Jeste. I? I moram da kažem da se teško navikavaš na neke nove stvari, ali život je to. Svestan smo svako od nas da je radni vek takav kratak, brz i da moraš da reaguješ i da se pripremiš. Naravno, neko to lakše, neko teže, ali dobro, snalazimo se. Lepo govoriš, lepo divaniš. Ja sam htio da te pitam, sokere, šta to znači? Šta radiš? A ono malo pre što sam te pitao, ono je značio dobar dan, a pošto je i veče i dobro veče, učim ja malo romski. Imam Pa potrebu. dobro, kaže narod da se upoznamo, Vojvodina je po tome poznata, da se upoznamo da bismo se bolje razumeli. Jeste. Ono što je meni drago da sam te poznavao, da smo jako dugo, da smo godinama radili sličan posao ti u svojoj, ja u svojoj redakciji, ali smo se i sretali. Ali zajedno. Ja i zajedno, naravno, Jer da, o romska tome ćemo. redakcija je počela, to treba posebno naglasiti. Ja ne verujem da jedna druga nacionalna redakcija ima tu istoriju. Romska redakcija je počela u radiju u Novom Sadu, u srpskoj redakciji. Do 2000, od 88. i 87. godine, kada je bilo eksperimentalno, pa do 2000. godine mi smo bili zajedno u istoj redakciji, u srpskoj redakciji Na radiju trećem Novog Sada. spratu, tamo u Tako ćošku, je, jeste. i dođem ja tamo, sednem iz jednog drugog radija, iz To je Novosadske jedna skale, redakcija. i sednem za sto, kad pojavi se Pera Nikolić, evo ovaj ovde sa kojim razgovaram, i baš sam seo za tvoj sto. E sad mi interesuje, ti si Nikolić, ja sam Stanković, ima li među Romima Stankovića? Ima, ali najviše ima. Pitao sam Ali ne, možda su ljude me iz Statističkog videli. zavoda, kaže da najviše ima, nećete verovati, Jovanovića i Znamo mi. Petrovića. Pa Pa Nikolić. tek Nikolić ovde. Evo i Stankovića se javljaju. Ali ima i Stankovića, da ne Dakle, grešimo seo duše. sam za tvoj sto. Dakle, tačno znam gde si sedeo, za kojim stolom, onakav nikakav, s desne strane fioka, pa ima li ili Da, sa nema. desne strane tu je sedela kasnije profesor na Filozofskom fakultetu, doktorka Dubravka Valić Nedeljković. Jeste. E sad, kad kažem biti novinar, mislim, razni su novinari, razni ljudi, I muškarci, zanimanje. žene i zanimanja. Ono što mene u tvom slučaju interesuje, tvoja redakcija takva, romska, dakle redakcija na romskom jeziku, postojala i zapravo postoji, nije to kraj, ostane, I ostala je danas posle postoji. tebe, je li Posle tako? mene su bolji došli. E, da. Ali kaži, od kada i kako si se tu našao? Pa treba imati malo, iskreno da kažem, i sreće. Moja je namera bila da se školovanjem i obrazovanjem borim protiv siromaštva. Znate, kad odrastete, ja sam odrastao u selu Torižu kod opštine Bačka Palanka, odnosno to je Bačka Palanka, tu sam završio 8 razreda. Moja učiteljica, koju često pominjem, Negota Beljin, je često dolazila u moju čerbu i govorila: pustite ga da ide u školu, od njega će nešto biti. To nešto me drži dan danas, to poverenje, ta reč i ono što je bilo vrlo važno, ta podrška. Motivisala me je Tako da, malog. tako je, kada sam završio 8 razreda, ona me je uhvatila za ruku i odvela u Bačku Palanku, upisala u srednju školu, a direktor, to ništa nije slučajno. Znate, teško da možeš da kaže neko i da objasni to. Direktor je bio Milorad Vuković, rođeni brat profesora doktora Boriše Vukovića.
poznatog profesora na medicinskom fakultetu, a i sportista i od Bojkaškog kluba i tako dalje, i Crvenog krsta Vojvodine. Dakle, jedna vrlo čestita porodica, humana porodica koja je cenila tu moju posvećenost i upornost. Kad sam završio srednju školu, odnosno u drugoj godini srednje škole, bio sam predložen za predsjednika omladine Bačka Palanka. Kao takav, po nekoj funkciji, ja sam bio i član opštinskog komiteta i onda sam video kako funkcioniše sistem. Tako mlad si to već ukapirao. I video sam koliko je važno dijalog, komunikacija i razgovor, informacija šta znači. Podatak i ljudi pre svega. I kada sam završio srednju školu, spletom okolnosti, taj isti Milorad Vuković je bio prosvetni inspektor, ja kad sam završio fakultet, on postane direktor Radio Novog Sada. Sve preko veze. I ima nečega što je vrlo važno. Ima neka tajna veza, Bačka Palanačka i tako dalje, da. Duško Trifunović. Ali čekaj, molim te, ti pamtiš, ali zaista nekad je pitanje da li se ljudi sećaju, dobro, ovo je upečatljivo u tvom životu, ja se recimo nekih detalja apsolutno iz tog doba ne sećam, nekih se naravno sećam. To je ostalo trajno, jesi ti možda to sećan, možda vezao sa nekom, ali neću reći da ne zvuči grubo, odgovornošću da isteraš taj put koji ti je učiteljica zadala. Poštovani, ljudi koji kažu moraju da imaju karakter. To te pitam. Moraju da imaju obraz. Čast, neko kaže, ovi sudije, ovde to sad stavljaju pomenju, dostojnost. Moraš da poštuješ sebe, da bi te drugi poštovali. Ta podrška koja je dolazila od tih i takvih ljudi, koji su uzor, i koji su ljudi koji su ti dali nešto što ne može niko da ti oduzme, a to je znanje, veština, koji su ti dali šansu, a u životu, poštovane kolege, ništa nemojte tražiti, samo da dobijete šansu. Ta motivacija, poštovani, ta motivacija me drži dan danas, ja ljude ne zaboravljam. Slažem se, ali si ti potekao iz svoje kuće od roditelja. Sve je to u redu, možete vi da imate, znate kako sportisti kažu, možda budeš najbolji fudbaler, ali ako ne dođeš u ekipu, u tim, ti ćeš samo biti potencijal. A ako uđeš u tim i ne pokažeš se, onda ćeš se vršiti na rezervnoj klupi ili na tribinama. Dakle, to je ono što govorim, vraćam se na tu priču koja se zove iskoristi šansu, traži u životu šansu, ali pre toga pripremi se, edukuj se, priznaj da ne znaš, raduj se tvom, ali i tuđem uspehu. I nemoj od greške da ne učiš. Znate, ja se sjećam profesora Vojina Šenka, koji radi najbolju tehnološku inovaciju Republike Srbije, zajedno sa Ministarstvom prosvete, Privrednom komorom i ko sve ne, koji kaže, mi nemamo tu kulturu neuspeha. Čim jednom padneš, ti gotovo, odmah društvo i okolina, taj ništa ne valja, taj nema kvalitet i tako dalje. Međutim, ko je taj koji je uspeo ispraviti? Vrlo je važna upornost u ovoj priči. I da ne zaboraviš da iza sebe imaš leđa ljudi koji su te podržali. Oni koji imaju rukopis, što bi rekao neko. Zastani samo moment. Ti si potekao iz svoje porodice. Jeste, porodica je važna. Koliko su te oni, nije baš u to doba kad si ti bio tako mladi i mali, da kažemo, Romi baš nešto nisu išli puno u školu i tako da. Kako su te ti koji su imali običaj da se to zna, nije, ne ide u školu, pa ne ide, ostaće živa, neke živi zdravi. Kako su oni to tvoje? Teško je ovo. Ti si bio redak, budi iskren među svojim vršnjacima. Ovo je teško, običajno pravo, utice okoline i sredine i izaći iz toga, to je vrlo teško. Znate, ja sam prvi Rom koji je završio osnovnu školu. To te pitam. Ljudi. Imao si tu dakle podršku? Zato je važno ovo što se vraćamo na početak informacija, podatak i podatak. Ne smete se samo izolovati, niko ne može sam. Ali je isto tako važno prepoznati šansu i iskoristiti šansu. Lako je napraviti problem, ponudi odgovor i rešenje, a rešenje je bila škola, adresa je bila škola. Dakle, moram iskreno da kažem da moji Romi u startu su, nisu mogli da prihvati da ja ne pušim, da ne pijem kafu, da ne pijem alkohol i tako dalje. Ali su kasnije cenili tu moju principijelnost i doslednost. Znate, teško je se izboriti u jednoj samoizolovanoj sredini da menjate. Kad kažeš šta ti mene menjaš kad je meni dobro. I šta sad ti teraš kera kada mi hiljade godina razmišljamo muzika, žene i piće.
I ti sad uvodiš školu, obrazovanje, integraciju, govoriš o sistemu, govoriš o promenama i reformama. I inkluzivi. A ti si rob. Ali je to nešto... Kad si sad to rekao, a ti si rekao, je li to beleg? Pa to je krst koju moja svaka generacija, odnosno svaka nacionalna zajednica nosi. Znate, i Srbi su 1848. počeli celu tu, tu industrijsku, celu tu revoluciju. I kada govorimo o Dostoju Obradoviću, kada govorimo o Vuku Karadžiću i tako da, bilo je tu da, problema, naravno. Ali treba biti uporan. Ja, meni je bio put malo lakši zato što sam imao podršku. Moji roditelji se nisu bunili, Romi su se u početku, ali nisu izolovali. Ali sam imao podršku od institucija. U selu se nekad znalo poštovanje. To što je dobro, ja bih voleo da i danas to tako bude. Učitelj, popa i lekar, oni su bili uzor. Nije palo na pamet da noću, kada padne mrak, da me učiteljica vidi ili neko. Nije mi palo na pamet da prođem kroz selo ili one žene sede tamo napolje da kažem dobar dan. I ljubim ruke. Znate, a meni moj sin kaže kad ja, on je sad absolventom fakultetu tehničkih nauka, ja mu kažem, ko sine, rad je stvorio čovjek. A on stane jedno metar, dva dalje od mene i kaže, da, tata, jeste, tačno. Ali nerad i neznanje je stvorilo gospodin. Znate, ne smete da imate dilemu, da li da budete pošteni ili da budete lopov. Društvo koje to dozvoli da bude norma, a za to su krivi novinari, zato su, između ostalog, krivi novinari ili ćute. Znate, Elza Farkas, žena koja je pre jedno dve godine je ona umrla, preživela je Auschwitz. Nemoj žuriti, polako imamo vremena. I kada sam je pitao, šta nju boli, obeležavali smo kristalnu noć ili tako nešto. Ona je iz topa odgovorila, što bi rekao narod, žargonski. Kaže, ćutanje. Ja sam 4 ili 5 sekundi bio u tišini, znate zbog čega, da shvatim gledaoci poruku te i takve žene, koja mi je pokazala ruku na kojoj su bili brojevi, koji su nacisti, fašisti, taj treći rajh Hitlerov, ugravirali. Rekao, poštovana, zašto ćutanje? Pa zato što se od 45. na ovamo ćutalo o rasizmu, diskriminaciji, o holokaustu. Da se govorili odma i krenulo u obračun sa tom ideologijom, možda ne bi bilo. Danas ne bismo imali to što imamo. A danas govorimo, poštovani kolega, u prvom ratu gotovo 35, odnosno 40 miliona ljudi je poginulo. U drugom ratu gotovo 70 miliona i više. A onda kaže, ja pitam dekana pedagoškog fakulteta, kada je bilo 100 godina od velikog rata, rekao, poštovani profesore, jesmo mi nešto naučili od prvog rata? A on kaže da smo naučili, ne bi bio drugi rat. 60 miliona civila je u drugom svjetskom ratu poginulo. Između ostalog zbog ćutanja o kojoj je Elza Farkas govorila. Nije Hitler počeo 45. Pa radio. Prve, 30. Još 23. četvrte i 30. se budio, a ćutala je ta Evropa i intelektualci, pojedini, ne možemo da grešimo u dušu, ali su bili u totalnoj manjini. I poenta je u ćutanju. E, to ćutanje, zato je novinarstvo važno. Zato to što vi radite, to što mi radimo, to što javni servis radi, ne sme da bude taoc ničega. Mora da ima jednu stvar. Nezavisnost, samostalnost, nepristrasnost, a zato novinar mora da bude edukovan, mora da radi na sebi i dok je živ, da shvati da formalno i neformalno obrazovanje je ključ da odgovoriš na izazove koje svako vreme nosi sa sobom. Aj sad moram ti ćuti. Lepo si govorio, moram da ti čestitam. Neću sad opet drugo. Pa valjda sam nešto naučio za 40 godina. A naučio si? 42 godine i 6 meseci, toliko staža. Da, sad ću ovako kada čujem šta si rekao, da te pitam, so kere. Šta radim, da. Sada sam... Sad kad si penzioner. Sad sam kući sa... E ček, samo mi reci, je li dobar naglasak ovo Sokere? Da, Sokere, da. Pa vidio sam Stanković, ali dobro. Moram da te pitam sad kada si... Mislim, lepo si pričao i znam da si itekako dobro govorio dok si radio svoj posao. I sad je to stalo.
To hoću da te pitam, sada si penzioner. Jeste. Jesi stvarno penzioner ili ostalo malo invalid? Jesam, A čekaj, sad sam radiš se povukao, nešto ali uvek ima nešto, uvek, neki dan sam bio u Kikindini, neki dan sam bio ovdje na promociji knjige, uvek nešto ima. A i kad ne sam možete ja zvao, se išao samo negde, nisam te dobio iz prve, jedva smo da, se čuli, ne možete negde se bio samo zanatu, izolovati, jednostavno takav posao i dinamika. A jel doprinosiš? Ali se trudim, znate, ovog puta bih hteo posebno da se da naglasim i da se zahvalim Srpskoj pravoslavnoj crkvi, episkopu Bačkom, preosvećenom vladiki Irineju, koji je pokojnom Trifonu Dimić i meni pomogao jednoj i drugoj stvari, to je to i duhovnost. Znate, morate imati balans. Morate da zaokružite taj ciklus kao nacija, kao kolektivitet. Lično. Vrlo je važno da shvatimo. Zato je važno novinarstvo, zato su važne informacije, zato su važne emisije koje ne robuju bilo kakvom tabu. A je važno da ako ćemo se izraziti, reći, naravno, ili je važno da kažemo targetiranje, ili je važno da kažemo benefit, agenda, a neke reči. A ko je nama kriv, pošto? Pa, znate, ja se sećam profesorke Svenke Savić. Naravno. Sa filozofskog fakulteta, Vere Vasić, Mate Pižurice, koga ne, ljudi, s kim, Klein. Kojim sam odlazio, kod Ranka Bugarsko da. Sam odlazio na predavanje, samo da slušam, da čujem. Danas toga nema. Ali sećam se profesorke Svenke Savić koja je bila gost jednom u emisiji pre jedno deseta godina, ja kažem dobar dan, sa nama u studiju profesor dr. Svenka Savić, a ona ni pet ni šest. Izvinite, ja sam profesor. Da, da, da. Rekao, a ja onda kao pile u kućini. Da, rodna se uhvatim i pitam, rekao, izvinite, ja sam na vašem predavanju. Slušao da se to ne prevodi u muško-ženski rod. Da, kaže niko, da, to je bilo 5-30 godina. A jezik je živa stvar, on se menja i standardizuje dok god postoji jedan član tog kolektiviteta. Dakle, morate razmišljati brzo, unaprijed i da poznajete sagovornika. Ja nisam na to mislio kada si sad ovo navrlo primjer. Ja mislim na anglicizme najčešće. Da, i dolaze, to, i da, ovaj, to, ali da Vera Vasić mi je isto govorio, ja sam recimo pitao, jer meni nije jasno, nije me sramota da pozove. Naravno. Ranka Bugarskog i tako dalje. Kaže, dekada, šta je to? Dekada i kaže, da li je to 10 godina ili 10 dana? Deceniju. Dekada čega, da, da. Deceniju i dekada i tako dalje. Mi smo krivi što svoj jezik ne standardizujemo i ne idemo na obuku. Nije sramota ne znati, sramota je ne naučiti. A naša kuća, kad kažem naša kuća, pošto ja radim, radio sam zapravo u radioteleviziji Srbije i radioteleviziji Vojvodine, nema taj običaj da sve postavi u potiljak i da kaže idete na edukaciju. Da naučite ovo čemu sada govorite, pa misliš čuvajte svoj jezik. Misliš možda da postavimo standarde, pa se oni moraju ispuniti pa, kako bi... Pa poštovani, ako ne učite svoje, i ako ne poštujete sebe, neće vas niko poštovati, učit ćete tuđu istoriju, i učit ćete, i nećete biti ni svesni koliko ta reč koja se zove asimilacija je blizu, i koliko je vam visi za vrat. I koje su posledice. Ej, ali kad si rekao generacije, istorija, pominješ, malo sam se bavio, pokušao zapravo da se bavim, da pronađem neke podatke o Romima, uključujući i Rom ili Cigan, uključujući recimo Gypsy, kako kažu u Engleskoj. Nisam ni znao da su, Englezi su inače poznati kako ništa ne znaju, ali vole da nametnu to kao znanje. Znaš li dakle zašto oni zovu Romi Gypsy? Znate šta je najvažnije u toj cijeli? Čekaj, cijeli... prvo mi reci da li to znaš. Gypsy. Zašto kažu Englezi na engleskom jeziku da se kaže Gypsy? Zato što su Englezi kolonijalisti. I? I oni nikada nisu poštovali nikog sem sebe. Oni su bili dominantni, Reći ali su ja ti isti Cigani ili Romi. Ako se ne varam, 53. ih isterali bez ik ispaljenog metka. Taj isti Cigan, da, taj Rom, Mahatma Gandhi ih je oterao iz Indije. E sad sačekaj, znaš zašto oni kažu Gypsy? Ne. Zato što je poreklo reči, a verovanje Engleza da su Gypsy si, dakle, došli iz Egipta, pa posto je Egypt, pa je nesto i, pa su Gyp, pa dugo verovanje da smo mi Egipćani. Zamisli tu upravo to, ali oni su formirali, dakle, reč koja podrazumeva mnogo toga, podrazumeva naciju, vas nije malo na svetu. Poštovani, oni se uopšte nisu bavili onim što treba, a to je lingvistika, jezik. Tako je. I vama su prišli jezika smo ustanovili ko je odakle. E, ajde malo istoriju, već kad si ti da, kada već to govorimo... Znam da ste došli, naime,
da ste, tako kaže savremena istorija, da ste došli iz tih krajeva Indije kao jedna kasta, zapravo nedodirljivi, ako sam dobro naučio iz starogrečkog jezika, što bi trebalo da znači da ste to vi bili, i da ste tada za vreme Turaka, negde 9. vek, ovamo Vizantije, Turci, pre nego što će Osmanlije stići, krenuli ka Evropi, ulazili na razne delove Evrope, tako je, da, došli i u ove krajeve i vas je jako puno na svetu. Pa, posljednji podaci sa kojima ja raspolažem, a svetska organizacija i veliki broj romskih organizacija iz različitih evropskih zemalja, kaže negde oko 12 do 14 miliona Roma u Evropi ima, što nas čini najbrojnijom nacionalnom zajednicom u dijaspori. Nažalost, Indija nikad nije priznala Rome kao izgubljenu, odnosno zaboravljenu dijasporu. I ja ili kao svoje, na kraju krave, da kažem. Ali jezik je, na osnovu jezika se ustanovilo koji i odakle i potičemo i cijela ta... A može li sad to... ove Apple grupe, kako se radi? A, dakle, nauka je dala odgovor i tu dakle, nema dileme. Dakle, jeste, definitivno odande. Tu nema dileme. Dakle, Romi su poreklom iz Indije i krenuli su... I sada, kakve to veze ima sa ovim vremenom u kome živimo? Pa pazite, nismo mi otišli, imigracije su uvek uzrokovane dve stvari. Ratovi i ekonomija, odnosno elementarne nepogode i tako dalje. Ali u ovom slučaju, u 10. veku Indiju su napali Mahmud Gazni i kompanija muslimani i oterali nas i kako su oni osvajali to, tako smo mi bežali prema Evropi, ovo čemu sad vi, poštovani kolega, govorite. Pa nismo ali da na vi, ja sam s tobom na ti. Da, pa dobro, ajmo na ti, pa molim. Postoji nešto što se zove poštovanje. Mi ja tebe, ali smo mi ali ima jedna stvar koja je tu, dakle, kada smo mi dolazili ovamo, dakle, u tom 10. veku, kad tada mi uzimamo taj deo, kao istorija to obeleži, nauka se bavi sa tim, dr. Rajko Đurić je to radio, Trifon, radili su mnogi pre toga, Marcel Kurtijade i tako dalje, na Sorboni je to, pošto je on tamo i predavao. Dakle, u svakom slučaju, nauka je dala tačan odgovor i nema više dileme, ima raznoraznih interpretacija ko smo i šta smo, ali to je, nauka ne, tu nema dileme. Dakle, ovo sad što si rekao, dakle, poreklo je odande i došli su migracije. Tako je, i zato mene ne čudi što su to Englezi radili. Pa to Englezi, pazite, Tyson Fury je svetski prvak u boksu. Da. Ali... A on je Englez. A da li tamo mogu da imaju, jel vi znate nekog, bilo koga, jedan od dobitnika Nobelove nagrade, književnik je iz Engleske. Znate da mi je to rekao? Znate ko je, recimo, i... A znamo ili... Michael Caine, recimo. Dobro. Cigar, Rob. Jeste. Ne smo zaboravili Charlie Chaplina i tako dalje. Dakle, sve to, ali to nije dovoljno. Znate kada vi imate takvu kastu i tako nešto što Englezi misle da su iznad svih, onda nije ni čudo taj rasizam i ta diskriminacija. Pa da dobro, su oni... imaju, vi ste čutali, dakle niste se najgora tu stvar, bravo, poštovani kolega. Da, ne, ja sada ne želim da krivim ni Evropu, ni bilo koga. Nismo krivi. Zato što nismo shvatili da moramo da svoje pravo branimo argumentima i tamo gde treba. E, čutanje, sad se ponovo vraćamo na Elzu Farkas, čutanje je saglasnost. Ali je pesma svašta. Cigani lete u nebo, znaš taj film? Jeste, da. To je jedan od meni omiljenih filmova, dakle, cigana ima i u Rusiji, čim se tako kaže, da cigani ogrom, nebo, veliki dakle, broj. Imala si u Poljskoj, i u Evropi. Nema i, zemlje. Nema gde nema. I ni, ali nema, u Srbiji nema mesta gde nema za Roma. A nema te zemlje. Da. To je nešto, znate... I to možda problem. Kad ste pomenuli ovde Rusiju, odnosno Sovjetski savez, treba reći samo jednu stvar. Ansambl Romen, odnosno pozorišna trupa u Moskvi, te Rusi su to osnovali, malo ko to zna. Prvu liturgiju koju smo mi ovde, odnosno da, prvu liturgiju su odvodili u sabornom hramu ovde u Novom Sadu, sa služenju episkopa Bačkog Irineja, a drugu došlo je neslučajno, najstariji hor na svetu, Glinka. Da, da. Sa čuvenim Černišenkom kao rukovodiocem koji je te ljude naučio i pevali su i molili se Bogu u skupštini, u holu skupštine, odnosno sada izvršno veće, no? Ili već kako li se zove, i u Almaškoj crkvi. Je li je to uradilo bilo koje druge zemlje? I sada mi se vraćamo na onu priču zašto sam ja otišao u srpsku redakciju. Čekaj, doći ćemo, ja te ovako uvodim laganu temu. Poštovani, dakle, tu postoji nešto što se zove istorija, ja to pamtim.
Znam da nikada niko nije nas Rome stavljao u zid ovde u Srbiji, već smo naprotiv bili žrtva i u Novosadskoj raciji, i u Beogradu na sajmištu, i u Kragujevcu, i u Kraljevu, a da ne zaboravimo Auschwitz, Mauthausen, Treblinku i Sveta. S razmernom broju velike žrtve. E, ta Srbija je jednu stvar uradila. Nikada nas nije zaboravila i branila nam. Ono što smo malo pre rekli s početka, kada sam rekao, pustite ga da ide u školu, od njega će nešto biti. Ali jednu stvar Srbija zaboravila. Osnovna škola je obavezna. A ne samo da ga upiše školu da bi dobio neki dodatak. Tako. Moja generacija, 90% nas nije završilo osnovno. Da, to pričam. I to je kamen za oko vrata. A kako da nametneš tu obavezu? M je sirotinja, ja bi ljudi... Ne treba da država da uradi. Tu država treba da selektuje, napravi jedan dobar tim, da motiviše i da kad ja uđem u naselju, u tu čerku i kažem, alo, ti svoje dete ne voliš. Da ga na takav način zapravo... Jer zašto ga ne voliš? Ne možeš da imaš petoro dece, nigde ne radiš ni ti, ni ti, a onda da mi kaže, ni ti, ni supruga, a onda da mi kaže, to su moje bogatstvo. Ne. To je demagogija. Da, to je propzanje. Ali to treba da uradi kolektivitet. Pa možete... I Srbima li... maticu, srpsku nije donao Slovak, Rumun ili ne znam ko, već su to Srbi tražili da se vratite i izbudimo ovde. Dakle, šta samo želim da kažem? To je odgovornost kolektiviteta. Nacija mora da shvati promene. A kako s promene idu? Samo školom i obrazovanjem. Zato je važno ta informacija, zato su važne radio i televiziju da utičeš i pomogneš, motivišeš ono što je meni radi. A čekaj, možda mogu i novine. Naravno, pa na to sam mislio na sve, na elektronske medije i tako dalje, ali sećam se kad sam mi govorio... Stani, stani. Da. Ti ovo pričaš nije uopšteno, zapravo se usmeravamo, a ja bih voleo, da pričamo o tebi, biti novinar, krenuti od Radio Novog Sada i steći, imati svoju romsku redakciju. Poštovani, niko ne može sam. Rekao sam vam zašto sam. Naravno, ali hoću da mi pričaš o tvojoj redakciji. Između ostalog, ja sam bio i tvoj gost. Čak da. Sam i radio neku emisiju za tebe. Zaštita životne okoline, sredine, voda, vazduh i zemlje. I jedno pecanje na mrtvoj tisti, to si tražio, ti se napravi nekakva priča. I pitao sam ili da li učite vi. Jeste. E sad, Pero, dragi kolega, poštovani, kako ti kažeš, radići u svojoj kući, matičnoj, radio, televizije, Vojvodine, RTS, kako si rekao, i na radio i na televiziji, dakle, to je ono što se vidio šta radiš, kako radiš, ali odlazeći na teren, a znam da si bio u Kikindi... Pa nema mesta u... Po celoj Vojvodini. Srbiji. Da li si taj svoj posao koji si odavde i ovako, kako smo pričali, pokušavao da predstaviš do tebe da može, na samom terenu, da li si tamo tu svoju propagandu mogao da prodaš, da ih privučeš, da ih naučiš na kraju kraja, da ih prosvetiš? Poštovani kolega, jedna stvar je tu vrlo važna. Ta redakcija je, za razliku od svih ostalih redakcija, imala drugačiju misiju. Sve ostale redakcije su imali državu iza sebe, imali su sistem. Dakle, izgrađene, institucionalnu vidljivost. Romi to nisu imali. I ta redakcija, i ljudi iz te redakcije, govorim sad o RTS-u, RTV-u, su u stvari bili misionari, lučonoše. Dakle, nismo mi samo informisali to što vi kažete, to je tačno. Nismo mi samo informisali. Naš je cilj bio ovo o čemu sad govorite, da stvorimo tu infrastrukturu, da te ljude prepoznamo tamo, da ih podržimo, da bi mogli ovo o čemu sada govorimo, da dođemo do 300 studenta na Univerzitetu u Novom Sadu, 4 doktora nauka, 6 profesora, da imamo preko 1600 đaka koji uči svoj materni jezik kao izborni predmet. Ali ja znam da si ti tamo dolazi, da su te dočekivali. Pa znate, da oni mene poštuju, znate zbog čega poštuju? Ne znam. Oni znaju broj cipela, kao i za svakog od nas novinara. Jednu stvar nisu zaboravili, da ja jesam Rom, ali nisam po zanimanju Rom. Znate, nisam ja birao da ću se roditi, ko će mi biti majka i otac. Ali poštujem svoju korenje. I zbog toga sam uvijek govorio, ne smete da ćutite, ne da zaboravite da vaše deca moraju da žive bolje od vas. Biti roditelj znači, poštovani, da svom detetu omogućiš da se ne stidi da kaže komu je otac i majka, a isto tako da može da živi od svog rada, odnosno od svojih veština. Aj samo nešto dozvoli, pošto se uvijek... Na zdravlje, čuje se, znaš, ti sad su to već ozbiljne godine. Ajde, ideš na teren, pa da. Nego da te pitam, ako si, dakle, odlađen na taj teren, jesi
manje više bio dobro došao. Da li si imao situaciju da nikad nisi nismo dobro imali došao? Problema, da vam iskreno kažem, poštovani A kolega, znali su ko si ti, svi kad ti dolaziš, 40 znaju. kusur godina nigde, ali šta je tu sad još važno, ovo što ste govorite, na lokalu? Na lokalu smo se trudili da povežemo, ili tu ključ, da povežemo da lokalnu samoupravu, lokalnu samoupravu, školu, centar za socijalni rad, i da romske nevladine organizacije, da osnovimo romske nevladine organizacije, da možemo da oni komuniciraju i razgovaraju. Znate, da nema razgovora, da nema dijaloga, dolaze generali. Što bi rekao narod u prevodu, problem. Ratovi, sukobi. I zato je važno, a moram da kažem da su ljudi iz sistema i institucije to prepoznali. Prepoznali su kako? Tako što su dali podršku toj inicijativi, umrežavanju i stvaranju te infrastrukture. To je jedan proces, nažalost. I stvarati bilo je... I draži vreme. Pa recimo, u Kikindi smo imali jednog momka koji je bio đak generaciju, briljantan. Završio i osnovu i srednju školu i upišemo ga na ekonomski fakultet. Profesor Vunjak, akademik, Nenad Vunjak je bio tada dekan, i zove mi i kaže, alo, mali je prvi, 100 maksimalnih bodova je osvojio. I šta se desi, poštovani? Druga godina, taj isti dekan Vunjak mi zove i kaže, imamo problema. Kakve probleme, rekao profesor? Otac je oženio tog jednog od najboljih studenta na ekonomskom fakultetu. Došlo vreme. Jel da? Uprostite, ja zovnem oca i pitam. E, to je ono što ste svi izpozetili, to poštovanje. Kaže, slušaj, ja tebe poštujem. Ti si naš čovjek. Puno si uradio za naš narod. Ali ja sam star čovjek, ja hoću da vidim svog unuka. Ja sam bolestan. Rekao, si znaš šta si sad uradio? Svilen Gajtan si stavio svom sinu. Zbog svoje sebičnosti i tog glupog običajnog prava, ti si lišio šanse svog sina da bude nešto što je on sanjao, i dok je živ imaće taj kompleks, nisam uspeo. A čekaj da te pitam, dakle, kad pričaš tako, lako je zaključiti da vi imate vrlo jake običaje koji se pridržavate. Zato što izvini imate... Samo, a hoću da te pitam zapravo nešto drugo, jesi razbijao neke običaje? Poštovani, u Srbiji imate oko 600, odnosno 700 enklava. To nijedan kolektivitet nema. U tim enklavama, odnosno čergama ili slamovima, kako to kažu. Sad da me čuje Vera Vasić, obesim. Da, sad bi te naučio. Šalu na stranu. Dakle, ti čergi koji ima oko 600-700, ovde u Vojvodini, profesor Miloš Malerjanović je to radio sa Goranom Bašićem. Pa trećina, bar. Da, a oni su radili to sa i pokrajinskim ombudsmanom, oko 100 romskih naselja. Tamo vlada. Običaj ta pravo. Priča o kojoj smo govorili. Šta ti mene menjaš kad je meni dobro? A on živi bez struje, bez vode, on jednostavno vidi sebe. I ta priča biti, a ne imati, je problem sa kojim se suočava, zahvaljujući tim prokletim enklavama, odnosno tim čergama, gde tamo vlada običaj. Recimo, reći ću primjer jedan, Šamomiramović. Reći ćeš. Da. I kada ti sad pominješ ove brojeve, ovu decu, ovi koji se školuju, jel se oni ne vraćaju u svoju sredinu? Poštovani. Ne vraćaju. To je vrlo teško. Znate, kad se školujete, obrazujete i dođete u situaciju, vi imate taj... Prosto sam pomislio... Nema podršku, ovo o čemu sam vam govorio, mora imati podršku. Zato su važne te nevladine organizacije, zato su važne pojedinci, da ti ljudi koji su izašli, da tako kažemo, iz tog šinjela i tih glupih običaja, kaže, siromašan zato što sam nepismen, nepismen sam zato što sam siromašan, i to je taj začarni krug, a možda izađe samo školom i obrazovanjem, da bismo sačuvali te malo bisera, malo vode na dlanu, vrlo je važno da ti ljudi ne budu sami. Jer ja bi, i sam ja najpametniji bio, rekao sam, i sam ja bio tamo najsposobniji, već sam bio uporan, a to je prepoznat. Imao sam leđa, ta leđa o kojima sam govorio, pustite ga, da radi njega. Da ti hoćeš da kažeš da taj, neko od tih 300, kada bi se vratio u svoju sredinu, džaba mu što je ovde završio? Jeste, teško ide, moram da iskreno kažem.
jako teško, zato što mora da ima podršku u to lokalu. Sve počinje, opet se vraćamo na lokalu. I opet u kuću. I opet, dakle, on možda kao pojedinac, ali taj, opet stalno govorimo o tim kolektivnim interesima. Malo pre se to što sam govorio, sukob tradicije integracije, to i danas traje. Još uvek imate veliki broj Roma koji smatraju šta ti, recimo u Derodnje sam otišao, jednom sam bio sa Jasminom Vuković snimali smo tamo i ona... Samo da raščistimo, Derodnje nisu čisto romsko naselje, tamo ima i drugih. Ima, da, to od Banjerije, ja govorim u tom romskom naselju. Da, da, i bilo je, znači, dvoje dece koji su, mi smo u Derodnju uveli romski jezik s elementima nacionalne kulture, a prvo smo uveli u mom mesto, tamo gde sam ja rođen. I danas to ima. A to je? Tovarišilo. I tamo imamo sad i pedagoškog i andagoškog asistenta i imamo koordinatora za romsko pitanje i tako dalje. Dakle, jedno sistem, ali to morate podmetuti leđa. Dakle, nema gde možda... Trud, dakle, vreme. I u Derodnju, da se vratim na tu priču, dete, ćerka, izvanredan đak, dobar đak. Klinac ima problema. Direktor škole, jedan fini gospodin, hoće da pomogne, da izađe u susret i tako dalje. U jednom momentu otac kaže, šta kaže ta čerka, ona će se, važno je da zna da čita i da piše, ona će se učiti. A ovaj klinac kaže, on treba da ide i tako dalje. Da bi onda Jasmina, znate, reagovala onako kako i treba da se reaguje. Pa kaže, pa vi ne volite vašu decu jednako. Da, da. O, pa to je kao da ste ga iglom boli. On skoči i počne, ko slušaj, nemoj da više na ženu, pa kaj, objasni mi, molim te, kako jedno dete, i jedno i drugo, jedno sme, ne, drugo ne sme. Dakle, i to je taj tabu, ali vi imate okolinu i sredinu gde ženska deca, zašto sam malo pre pomenuo, 4 doktora nauka, droga, 3 da, žene, da, da, vrlo prva koja se zaposlila u pokrajinskoj vladi, kad se otvorilo prostor, bila je žena. Dakle, teo sam da pošaljem poruku, da mi smo svesni da moramo da se menjamo. E sad stani. Pričaš sve ovo i slušam te. I ko nas sluša razume, ali te ja ovde dovodim kao novinara. I da se mi malo vratimo pred kameru, pred mikrofon. Zapravo, gledao sam te tvoje emisije. Gledao sam ja i kada su dolazili orkestri, pa svirali, pevali i tako dalje. Ali si ti imao sjajne delove programa ili emisija namenskih, ne znam kako ti je baš satnica i što nije ni bitno, nego je bitno da si ponekad, ne ponekad, vrlo često, dovodio veoma visoko obrazovane goste. Mislim na profesore s fakulteta, mislim na stručnjake. Kulturne i javne radnje. Da, da, da. Govorili ste srpski, pošto oni naravno ne znaju romski. Znaš šta me čudio, zašto nisi prevodio na romski? Znate šta? Da ja budem sad ovako novinar, pa da ja malo tebe. Poštovani kolega, cilj jeste da informišem svoj narod. A su razumeli oni šta su pričali? Ali, isti, jedan značajan broj Roma, nažalost, ne zna to romski. Te čita. Vi ne smete zaboraviti te Rome. I znaš šta sad rekao? Romi ne znaju romski. Jedan veliki broj, nažalost. Stvarno? Pa oni koji su odrasli u enklavama još nekako, ali imate veliki broj koji ne zna romski. I, vi a ti si nudio temu koju je trebalo razumeti. Da, da, dakle, da, da. I njih morate informisati. Ali isto tako, u gotovo istu ravan trebate da stavite i da informišemo one koji nisu Romi, da razbijemo stereotip i predrasude. Ko smo mi? Jer je najveća etnička distanca upravo prema Romu. I u Evropi, a nažalost i u Srbiji. Vidi, ja nisam Rom, definitivno, jako sam Stanković, ali sam gledao tvoje emisije gde ste vi ceo program izveli na srpskom jeziku. Ali zašto sam to radio? Zašto je to i donelo, pokazalo se da se to donelo i izvanredne rezultate. Znate kada je... A to te zapravo i pitam. Profesor Vesković doveo ovde u Srbiji, tada je bio, čini mi se, pomoćnik republičkog ministra prosvete, Ditera Hojera. Direktora jednog od najvećih projekata, ne jednog, već najveći projekat u istoriji civilizacije, to je u CERN. On je direktor CERN. U Švajcarskoj, taj Higgs bozoni početak, odnosno kako je svemir nastao. I sad će neko reći, a bilo je naši kolega koji teraju kjera, šta će on sad, da, šta će kod Roma, taj i tako dalje. Znate, znanje, ne smete nikomu ko se vratiti. Informacije i podatke. E to je svrha i smisao medija, odnosno novinara. Da kažeš i tom neukom neobrazovanom, malo postoji nešto, to se zove. Sve ovo što imamo, počevo od ovoga,
kompjutera i te i tako dalje, sve je to nastalo zahvaljujući istraživačima i naučnicima iz celog sveta koji su na osnovu rada u toj CERN-i došli do najnaprednijih tehnologija koji se danas razvijaju u svetu i koji su omogućili kvalitet. I kada vam takav jedan čovek dođe, kada vam dođe jedan Stanković koji je tada bio predsednik Nacionalnog prosvetnog savjeta, kada ga pitam da li on uči, kada on umalo nije pao iz stolice, šta ovaj mene pita u programu koji je tada... Kako on mene pita da li ja učim, a onda je video čovjek koji brzo razmišlja, matematičar, vidio da držim popis stanovništva. A govorimo o četvrtoj industrijskoj revoluciji, govorimo o veštačkoj inteligenciji, govorimo o novim tehnologijama. Pa ko će da upravlja sa tim, za ime Boga, ako imaš preko 2 miliona ljudi funkcionalno nepismeno po određenim standardima? A to je poruka mojim Romima, da nauka i svakom onome, da nauka napreduje dnevno i da ti koji se ne radiš na sebi, ti koji se ne školuješ i ne obrazuješ, koji ni osnovnu školu nećeš da završiš, a ona je obavezna, a u svetu je, poštovani kolega, već sada obavezna srednja škola. Zato što nemaš veštinu da možda pratiš naravno nove tehnologije, ono što se radi. Ali da te pitam u vezi sa tim, ja vidim Rome mlade, možda oni nisu završili neku školu ili tek idu u školu, tako dobro barataju telefonima, mislim, znaš i ti. Da, novim tehnologijama, da. Kako su to savladali, a tamo nešto drugo? Na nižem nivou znanja nisu. Uvaženi kolega, lepo to pitate. A čekaj, ajde da nađemo način. Šta sam uradio? Da... Šta smo mi uradili? Svesni da veliki broj Roma ne zna svoj materni jezik. Svesni da ne možeš na drugačiji način prići i kazati moraš sad da učiš romski, da, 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 znaš nam tako dalje. Ne, mi smo u razgovoru sa pokrajinskom vladom, tu moram da poverim profesora Bojana Pajtića koji je imao strašno razumevanje za te stvari, tih 15-16 godina, sedimo i razgovaramo ovo može, ovo ne može, ajde da vidimo šta može i tako dalje. Ja sam mu rekao, nama je važnije da uvedemo romski jezik u osnovnoj školi, jer ga moraš standardizovati. A nigde drugde ga to ne može da radi, inako ne radi struka. Dakle, a onda smo vrstvo otvorili jednu stvar kapitalno koju svrstava tu i takvu Srbiju ponovo u red onih koji razmišljaju za svakog građanina. Uveli smo nastavu, odnosno program pedagog na romskom i na srpskom jeziku. I sada oni četiri doktora nauka, što smo malo prepomenuli, jedan od njih, jedna devojka, Marija Aleksandrović, vodi taj smer tamo dole. Zašto smo to uradili? Pa zato što, poštovani prvo, zato da bi se mogao stvoriti ko će u osnovnoj školi i srednjoj školi, u predškolskoj i tako dalje, da uči tu decu, da bude podrška, jer oni kući nemaju od koga da uče. Da, znači, morate da omasovite taj temelj. Oni će tamo, i tu je Grozdanka Gojko bila akademik kapitalno i profesor Jegeš, moram da kažem, jedan dobar tim koji su razumeli. Koji su razumeli šta je to i koliko je važno za Rome. To je kapitalno. Znate, i ja i vi neće nas biti, ali to će ostati. Jeste, znate, kada učite svoj materni jezik, narod bez jezika, bez standardizovanog jezika ne postoji. To da je bez identiteta. A druga stvar koja je važna, malo prije ste pomenuli, da ta deca uče sve teorije. Ako možda uče engleski, francuski, što ne bi mogao se... Eto mu katedra. Zato sam ti pitao, dakle, moguće se raditi samo kad se hoće. Tako je. I sad ne može da kaže, ja nisam imao od koga da učim. Evo ti. Nisam imao gde. Evo sad imaš, sistem. E to je svrha novi nastav. Ti osjećaš, upravo to između ostalo, da si na takav način odigrao jednu važnu, ne samo ulogu za svoj narod. A nisam narod to sam, kolega, uradio. Ne, naravno, rekao sam. Upravo to hoćeš da bi... Tu je vrlo važno si... reći, da ne pomisle sad... deca da mogu sve sami i sve znaju. Ali kad si sad to rekao, i novinarstvo, zadatak između. Jesi ti imao pokazatelje toga što si radio i šta smo te gledali na ekranu, da si nešto pokrenuo i da si nešto završio, pa smo to dobili na dlanu. Naravno, na dlanu mi koji gledamo, ali ti si debelo zalegao, znoje, bio, mučio se, trudio se, a mi smo to dobili kao gotovu stvar kada si je prezentovao. Pa dakle, teško je napraviti, oni koji ne znaju, koji gledaju i slušaju ovo o čemu govorimo. Jedna emisija od pola sata, sat vremena, teško je ako si nisi pripremljen, ne radiš na sebi i poznaješ sagovornike. To je strašno i 40 kusur godina raditi, to je strašno. Znači, šta ja sada želim da vam kažem? Recimo, tokom, odnosno svake godine, na kraju godine, ja pozovem sve one koji su najeminentniji
sa kojima smo najduže sarađivali, pozovemo u emisiju, bude naš 40-ak u emisiji. Iz različitih oblasti. Znate, poštovani kolega, samo da brojati 40 ljudi iz različitih oblasti i sa njima razgovarati. Mi smo to godinama radili, ali zašto smo to radili? Radili smo iz poštovanja da pokažemo da mi jesmo Romi, ali i mi imamo iste probleme, iste zahteve i ciljeve o zaštiti životne okoline, o hemiji, biologiji, ne znam, i tako dalje. O mnogim stvarima, a nikada nismo zaboravili instituciju. Počeo od mesne zajednice pa dobro. Do Republike. Pozivali smo i predstavnike međunarodne zajednice. Zašto nam je važno? Da im kažemo, ne da se hvalimo i da kažemo da smo mi veliki Srbi, dimljeni Srbi i tako dalje, da smo mi Romi nate potureni. Ne. Želeli smo da kažemo toj međunarodnoj zajednici. Ako ništa drugo, uradite to, bar nešto, u vašim zemljama. Znate, i danas marširaju. U Austriji. Nažalost, da. U Nemačkoj. U toj Engleskoj, koja je kolevka rasizma i diskriminacije, koja a da ne zaboravite, tako je, i Španija i tako dalje. Da kažemo samo jednu stvar. Pokušajte. Nemojte ćutati i stalno upirati prst na tu Srbiju takvu. Ima. U izveštaju Evropske komisije, znate, ima jedna lepa stvar. Nisu mogli da prenebegne ti te birokrate i te veliki broj njih. Ne može da generalizuju. Iskreno da kažem. Naravno, da. Ne možemo da kažem da su svi Italijani, Nemci, Mađari ili, ne znam ni ja, fašisti, rasisti i tako dalje. Nema kolektivizacije. Ima pojedinačne odgovornosti i odgovornosti sistema. Koji je to prihvatio? Sistema koji je to odobri. Tako je. Dakle, u izveštaju Evropske komisije se kaže da se evropska romska politika vodi u Vojvodini. A ja kažem Vojvodina i u Srbiji, jeste to zaboravili? Dakle, to su te male sitnice da bi... To su ta podmetanja. Tako je. E, šta, zašto sam to govorio? Oni su citirali taj program koji mi radimo u oblasti obrazovanja. Poštovani, svaki Rom student dobio je 7-8 godina, koliko sam ja vodio taj program, odnosno moji kolege, dobio je 100 evra mesečno i imao je mentora. I to je isto je važilo i za srednju školu. Da. To je bio preko 1.000.000 evra je koštalo tu Evropsku uniju. Znate šta sam rekao Gvidu Westerveldu? Ministar inostranih poslova umro je on. Kada je rekao da kako oni da reše taj problem. Nisu oni došli nama da pomogu, da vam iskreno kažem. Pa ne kapitalist. Kapital počinje na profitu, na interesu, a ne ja volim tebe. Nije to Srbija. A i kad te volim, to košta. Ali to košta. Šalu na stranu. Dakle, kada sam im predložio ovo o čemu sad govorimo i prihvatio i proglasili tu međunarodnu ekadu, 1.000.000 evra je dobila Matica Romska. Ja sam seo sa profesorom Pajtićem i ekipom i rekao sam, slušajte, da bi to bilo transparentno, javno, ili će uvek neko da ispira usta, ima nas. Naravno. I da mu staviš srce na dlanu, pljunuće. Takvi smo, valjda, ima i... Kako se obezbedi transparentnost? Ja sam naterao, dakle, pokrajinsku vladu da oni to vode. To je bilo pred 10 godina. Tako je. Zašto je i više? Zašto je to važno? Na taj način i država dobija, na tom političkom planu, ali dobija i najvažnije, taj mali, dobija i iz onog naselja, konkretnu podršku i motivaciju, jer dobija i u osnovnoj školi, odnosno u srednjoj školi, na fakultetu, dobija tu podršku koju govorimo da bude bolji, kvalitetniji i tako dalje. To je vodio naš pokrajinski sekretar, profesor Jegeš, zajedno sa tim timom i uradili smo jednu kapitalnu stvar. Stvorili smo sistem. I tu intelektualitu, o kojoj sam malo pre govorio, preko 300 studenata, 6 profesora i 4 doktora. Zapravo, to je tek početak, sačekaj malo, vi te krećete zapravo. Vas je puno da bi se imali 300... Postovo ne znate šta, mi kasnim. Pa znam, ali dobro, nekad se mora poći i vi ste, izvini, mnogo je veći sada učinak nego što je bio pre 10. Slažem se, ali kada vi ovde kažete da jedan jednako je tri u vremenu kada je novac dominanta. Znam, nažalost. E, sad. Teško je da održi se tu motivaciju i da ljudi kažu, a gde je moj deo, ima mene tamo. Izvini, Pero, ja sam se zagrisnuo na ovo šta si rekao. Šalo na stranu, hoću nešto da ti otpevam. Da ne budemo stalno zabavni, ovako, ozbiljni.
A ti si pa bio novinar koji se bavio nečim drugim. Ja ću da, možda nećem baš najbolje pevati, ti nastavi. Djelem, djelem, lungome, gromenca, jesi tako kaže? Mala dilem, bah, tale romenca, da. Aromale, katar, tume naven. Aromane, katar, tume naven, drumoneca. E, carenca, ili tako? Da, bah, care, dromenca, aj, romenca. Molim te, to je himna. Jesu. Ja ću prevesti, skinuo sam, mislim, može svako da, ali prosto ovako kaže, idem, idem na vratima na daleki, redakcije i danas stoji. Idem, idem na daleki put i upoznajem srećne Rome. O Romi, odakle ste, sa šatrom kraj srećnih puteva. Zašto sam ovo zapevao? A malo da te dinem. Znaš šta, imao sam puno, sad ću reći ono što možda nećeš voljeti, muzičara, cigana, mojih drugara, po pesmi. Ovamo cigani, dakle šta hoću da pitam? Pa Mika Antić kad je umro, su svirali su mu ko? Tugomiri, cigani... A hoću da kažem, to cigani u pesmi prođe. Dakle, i kroz ciganka sam mala i kroz... Tako je. Ovo ono, i neću da polemišam da li Romi ili cigani. Tako je, to je... Hoću da pitam o tim, ovamo cigani, zauzmite mesto pa mi svirajte i tako dalje. Imao si muzičare goste. Imamo u svojim emisijama, vraćamo se na novinarstvo. Dakle, ugošćavao si ih. Mnogi su među njima oni koje ja znam od lepog Jovice, kojeg naravno do i ti Bata, znaš. Živkino, do Bate, Tugomira si pomenuo, da, naše muzičare, zdravlje televizije Vojvodine. I Koleta i Čvarka, kako i su nami. A i ove trubače dole. E, i trubače. Ove, koliko je to unosilo u tvoju emisiju, ja ne znam šta, veselost, nostalgiju, radost, ljubav, šta god, jer i to si forsirao, budimo realni, voleo si i ti to staviš. Pošto ne možete da ne zaokružite to, ne možete samo govoriti o obrazovanju, pa govoriti pitam, o radu, zapošljavanju, prekvalifikaciji, dokvalifikaciji u edukativnom centru, govoriti o planiranju porodice, o vakcinaciji dece, a da ne begneš jedan deo kulture tvog naroda. A to je vrlo značajni deo. Po tome smo najpoznatiji. Znate, kada kažu Romi, prvo pomislite na tu muziku, na to veselost i tako dalje. Ali ta muzika, moraš voditi računa da ta muzika, kafana je nekada bila mesto gde se razvijalo nešto, to se zove dijalog komunikacije, gde su najpoznatiji od Tina Uljevića do našeg Mike Antića, da ne govorimo od Kapora, koga ne sve, Zmaj, da ne zaboravimo, Jakšići, da, Đure Jakšića, ko nije sve. Dakle, kafana je bila, ono je sada vreme, znate, meni... Bila institucija. Meni danas govore, znate, to je prošlost. Ne može se nešto zaboraviti, poštovani. A to je tradicija i koren. I iz tog razloga ja sam se trudio da i istok i zapad i sever i jug spojim. Imao sam tu čast da, recimo, iz Indije ugostim Rome sa kojima sam razgovarao na romsku. Imao sam tu čast, evo sad da ovaj prokleti rat u Izraelu, ženu, Romkinju iz Palestine, koja je bila gost, na romskom smo razgovarali. Jeste, razumijem. To je samo jedan dokaz o kome smo govorili, odakle smo i ko smo mi. Ako ti možeš da razgovaraš i sporazumeš se, to je dovoljno razloga, kaže da je to održivo, da taj jezik postoji, da taj kolektivizam postoji i tako dalje. Da postojite vi. A da ne govorim iz Moskve, ja nikada nisi ni pasoš nemo, mislim da vam kažem. Ali nema zemlje iz Evrope koje na radio ili televiziji, RTS ili RTV nisu gostovali kod nas i bili ovde. Mi smo i motivacije, inspiracije, mnoge redakcije su posle nas osnovane i u Bosni i Hercegovini, pa se čak i brakovi sklapali, mi su dolazili ovde na edukaciju kod nas u RTS-u, RTV-u, i iz Bosne imamo koleginicu koja su ženila se našim, odnosno udala za našem kolegu. To je jedan primer, šta može da uradi nešto, to se zove dijalog komunikacije. Zato su mediji važni, oni su mostovi. Mostovi koji se i posle glupih i smešnih ratova uvek ostaju i opstaju i ispostavljaju. Zato mediji, ja mislim da i smatram da su mediji uzor. Ali moramo voditi računa o ljudima, ko staje ispred kamere. Znate, kao kad kažem, nije sve jedno ko staje ispred studenta. Naravno. Ispred otišćem u politiku, ne bih da politizujem. Važno je ovde, poštovani kolega, reći šta je i ko je uzor našoj deci. E ne, zato su mediji važni da promoviš ovo što sam malo pre rekao. Znate, kada vam dođe u emisiju 30-ak, 40-ak gostiju od ministara pravde do ministra informisanja i ko ne sve, to je poruka tvom narodu. Poruka tom malom dečaku da država misli o njemu. Neko će da reći,
A kako ćete, poštovani, da tom dečaku kažete ako govorite samo na romskom? Ja jesam Rom, opet govorim, nisam Rom po zanimanju. Zato je važno dvojezičnost. Mnogi su me kritikovali i danas govore. Zašto mora dvoje jezika? Zato što moraš da informišeš i motivišeš to dete da kaže država misli o tebi. Evo kako, tako što je došla ovdje, govori o afirmativnim merama, o upisu van kvote, govori o planiranju porodici i tako dalje. I razume. I da mora da razume, poštovanje. I da shvati i da primeni. Što bi rekli studenti, nisi džaba krečio. Jeste. Dobro, malo smo tu himnu zatakli. Ona je, to je svetska himna Roma. To je, malo ko zna, to je jedna od najstarijih zapisa, to svuda u svetu postoje, ali je Žarko Jovanović i Agdino. Čuli ste za čuveno, Francuzi to takizu, i to je, Francuzi imaju puno putera na glavi kad je u pitanju rasizam. Dakle, Francuzi su, nemajući mogućnost da kažu Jagdino, Žarko Jovanović i Agdino, oni su nazvali Jovanovića Ivanovića. Sećaš se Cigani, Suveni one tri od Cigani Ivanović. Jeste, Ivanović su u stvari sinovi od Žarka Jovanovića i Agdino, koji je 71. u Londonu, između ostalog, i razvio tu zastavu sa plavo-zelenim i, ovaj, i sa tim točkom crvenim, i tu himnu i onu deklaraciju o sprečavanju rasizma i o jeziku, da su svi dijalekti jednaki, a da je proces, ono se vraćamo, što je sve ka meni rekao, jezik je živa stvar i ono se standardizuje dok postoji. Dobro, Pero, Petre Nikoliću, lepo smo se izdivanili, ispričali, drago mi je da si bio gost i da nam preneseš te utiske, jer ovo je reč o novinarima. Ja bih molio bih te, s obzirom na to da govorimo o romskoj redakciji, da se pozdraviš sa nama na romskom. Da, vama prvo hvala kolegama, hvala tom timu, timu koji radi na tome da se ne zaboravi. Kad se zaboravimo, onda šaljemo lošu poruku svima. Ali na romskom mi kažemo džudo, sasti, taj bahtale, kaj gote, sen, čavale. Zašto sam rekao čavale? Dakle, živi, zdravi i veseli da ste. Ljudi gde god bili. Ja sam uvijek govorio džude, sasti, taj bahtale, kaj gote, sen, romale. Ali ovdje sam upotrebio reč džude, sasti, taj bahtale, kaj gote, sen, čavale. Ljudi, gde god da ste. Hvala ti, Pero, što hvala vam. Gledat ćemo ovo, a mi za kraj da kažemo i podsjećamo sve koji su zainteresovani da nas gledaju, mogu da prate na našem YouTube kanalu Društva novinara Vojvodine i na portalu Vojvođanski novinar. Do sledećeg puta.